mehanizmi ne postoje i u principu o bezbednosti žrtava radne eksploatacije se ne vodi računa. Nekako svi programi, sve mere su osmišljene da odgovaraju žrtvama seksualne eksploatacije, eventualno deci, a bezbednostna procena za žrtve radne eksploatacije nikada nije rađena, mada ni u ovom drugoj oblasti nije. Tako da oni vrlo često imaju i strah da se vrate u svoje mesto boravka, zato što su uglavnom oni radili u grupama, recimo po tome gde žive, oni su i odlazili i onda imate grupe iz Vranja, iz ovog grada, iz onog grada. Mnogi od njih se osjećaju loše da i nebezbedno se vrate svojim kućama, posebno zbog toga što ljudi koji su ih vrbovali, koji su ih eksploatisali, ostaju u tom gradu, ostaju da im prete u slučaju da se obrate policiji i sudu i ništa im u principu im se ništa ne dešava.